Rekao bih gotovo prvenstvena utakmica, finalna utakmica sa mnogo borbenosti, žara i pre svega odigrana u sportskom duhu. Najbolji ste strelac bili, pokazali zaista veliko umeće, evo da čujemo vaš komentar. Pa to što sam najbolji strelac nije dovoljna satisfakcija. Hteli smo da osvojimo prvo mesto, ipak smo bili domaćini, ali šta je to? Idemo glave gore, sledeće subote igramo najbitniju utakmicu, mnogo duplo bitniju nego ovo sad. Tako da, ako iz te utakmice izađemo kao pobednici, zaboravit ćemo sve. Gotovo nova ekipa u Pirotu. Kakav je vaš osjećaj? Koliko, u kojoj meri ste uigrani? Pa, treniramo već tačno mesec dana zajedno. Svi su okej momci, svi dobro radimo, niko ne propušta treninge. Trudimo se, dajemo sve od sebe. Mislim da smo sve bolji i bolji. I u oba pravca, i u odbrani i u napadu, tačno se zna sad ko šta može i razumemo se sve bolje i bolje, bit će to sve kako treba. Top forma tek dolazi. Tek dolazi, da.